Staru sam voleo neku Svetlanu jedne jeseni. Jao, kad bi znao sa kim sad spava, ne bi mu glava, ne bi mu glava. Tako je pre 53 godine pevao Pero Zubac u svojoj pesmi Mostarske kiše. Posle ratnih godina Zubac se ponovo vratio Mostaru svojom zbirkom pesama Povratak Mostaru. U jednom drugom gradu, Novom Sadu, Pero Zubac je proveo više od pola veka. U tom gradu družio se sa poznatim srpskim pesnicima, Duškom Trifunovićem i Mikom Antićem. Njih više nema u Novom Sadu, kao što u gradu Mostaru više nema neke Svetlane, ali i mnogih drugih ljudi koje je Pero Zubac voleo i sa njima se družio. U Mostaru sam voleo neku Svetlanu jedne jesen. Jao, kad bih znao sa kim sada spava, ne bi joj glava, ne bi joj glava. Jao, kad bih znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bih znao ko to u meni, bere kajsije još nedozrele. Jesu li padale kiše kada su se rađali stihovi ove pesme? To je bio kraj septembra meseca 65. godine. Lepo je vreme bilo, neko kasno leto, što bi rekao Stevan Rajičković. Lepo kasno leto Novosadsko, kasno veče. Jedna pisaća mašina koja nije moja, papir koji nije moj. Direktno u pisaću mašinu sam ukucao Mostarske kiše. Ja sam znao samo, možda sam imao u glavi prvih, valjda, tih 5-6 stihova. Ostalo se samo namestilo. I te noći sam poslao poštom, pošta je radila do ponoći, Zvonimiru Golobu, telegram u Zagrebi, sljedećem broju su objavljene Mostarske kiše 8. listopada ili oktobra 65. godine. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica, sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđel, ti si đavo, telo ti zrelo, šta se praviš svetica? Uz Mostarske kiše stasavale su mnoge generacije. Su uz tu pesmu koju je neko davno nazvao neponovljivim krikom mladosti, mnogi su se odvarali, voleli i sanjali. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Pitala me je, imam li brata, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilke. Sve me je pitala, pitala me je, da li bih mogao sa svakom tako, sačuvaj Bože. Da li je volim, tiho me pitala. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Koliko ste imali godina kada ste napisali jednu od najlepših balada koju danas pamte mnogi generacije? 20. 20? 20. Sa Mostarskim kišama Pero Zubac je na velika vrata ušao u jugoslavensku poeziju. Zato je Matija Bečković na dodeli Instalove nagrade Peru Zubcu izgovorio i ovo. I kaže, Pero Zubac čim je ušao na teren, odmah je postigao gol i uopšte nije morao da se otima za svaku loptu. O stihove Pere Zubca otimali su se mnogi. Njegove Mostarske kiše prevedene su na 18 jezika, a ta pesma objavljena je u ruskom časopisu Rabotnica, u vreme kada je taj časopis imao tiraž od gotovo 20 miliona primjeraka. Evo se Mostaru vraćam, stariji od Hajrudina. Sa mnom su izbegla braća i gorka naša sudbina. Evo se detinstvu vraćam u krilo dana davnog, al ne zvoni zvon zlačan sa tornja pravoslavnog. Nit ćošak Biščevića čeka da oslonim rame, nit peva slavu i sićan,
nit išta liči na me. Iz tamnih sfera, iz beskraja, Aleksa se vraća iz raja. Ima li ikog u čase setne, s dobrom na licu, s dušom da svetne? Silazi Aleksa sav od svetlosti, al nikog svoga, Bože, oprosti. Samo nas nekoliko, ko sene crne, pridržavamo ga da ne posrne. Vi izgleda ne možete bez Mostara. 20 godina posle rata vratili ste mu se sa svojom zbirkom pesama Povratak Mostaru. Kako je izgledao taj povratak? On je u stvari jedna testamentarna knjiga sećanja na mnoge ljude kojih više nema, a koji su značili i činili onaj Mostar koji je meni tada bio. I ne samo Mostar, u toj knjizi ima puno Nevesinja. Povratak Mostaru je i povratak Nevesinju, povratak detinjstvu, povratak tih najlepših godinama koje je čovjek imao. Šta jednog Nevesinca vezuje toliko za Mostar? Duško Trifunović u jednom eseju o meni napisao, kar je Nevesinci mu nikad neće oprositi, što je odmah postao sremski pesnik, nikad nije bio opštinski pesnik. Nevesinje je bila opština Mostar-Srez. Mi smo svi u Nevesinju bili okrenuti Mostaru, to je najbliži grad, najbliži fudbalski klub, najbliže pozorište, najbliža reka. Do pre 22 godine nad Mostarom je grmelo, sevalo i padale su kiše granata. Padaju li danas opet samo modre kiše na Mostaru? Pa kad ja dođem u Mostar, to je ne samo jedan događaj za tu moju dušu, nego za, čini mi se, i za dušu Mostara. Pa te kad Dnevni Avaz objavi moj dolazak, pa kad je ličnost dana, Pero Zubac, pa to je meni mnogo značilo zbog toga što umetnik jedan bude ličnost dana, bar u tom vremenu. A drugo, onda je u Mostarskom pozorištu ta elita hrvatske inteligencije pređe tu zamišljenu granicu i dođe i napuni pozorište zajedno sa muslimanima, Srbima, Jevrejima i ostalima. I onda uveče, posle Šantićeve nagrade, na večeri, kada mi je moj divni prijatelj, Prota Radevoje Krulj, pustio da čujem u 11 noću zvona sa sabornog hrama, da svi mi to čujemo, to mi je najveća nagrada bila. Onda sede zajedno i pevaju. Svojim stihovima često ste ogrtali duše Mostaraca, da im ne ozebu. Jesu li vam Mostarci čime uzvratili za tu vašu brigu o njihovim dušama? Svakako. Antić i ja smo dobili februarsku nagradu grada Mostara. Oba još u mladim godinama, to je najveća nagrada. A ja sam Šantićevu dobio, mislim, u pravo vreme. Osim vama, dragih ljudi, čega više nema u Mostaru? Nema mnogih mojih prijatelja koji su, što bi ja rekao, na drugoj obali. Ali. Izađem u Kovinđiluk, priđe mi mlad čovek i kaže: ja sam sin slikara Batlaka, jao, kare, drago mi je. Da. Njega nema, ali molim vas, uzmite ovu sliku. Kažem ja, pa znaš da ga spominjem. Kako ne, kaže, ima u knjizi Zvonil, Čekić, nije Batlaka, ni Jaza, skupljali se društvo kod magaza.
stari most je ponovo izronio iz ruševina i iz Neretve. Koliko još mostova fali na Neretvi da bi se ponovo spojio taj podeljeni grad? Ne znam, ja vidim da ima nekih koraka da se to... Doće to na svoje normalno, jel? Jer, rekoh, kad sam ja tamo, to nije podeljen grad, bar se okupi taj dragocen broj ljudi koji mi učine Mostar onakim kakav je nekad bio. Doće to sve na svoje, neke nove generacije, neka nova deca. Će izbrisati te granice koje i ne postoje. Ništa ni ovde nije kako smo sanjali. Uzalud smo se inatili i uzalud smo se slanjali. I ovaj stih izašao je iz pera Pere Zubca. Više od pola veka živite u Novom Sadu. Šta vam je sve dao ovaj grad? Sve mi je dao, sve. Ja kad sam došao u Novi Sad iz Zrenjaninske gimnazije, posle Širokobriješke gimnazije i Nevesinje, 15 godina detinjstva, ja sam za mesec dana, prvo je bilo, dok se ne snađem gde ću, kako ću, znao sam da me čeka jedan grad koji će mi otvoriti vrata. Ne znam zašto, ali jednostavno sam to znao. I kako sam počeo, tako evo i do dana današnjeg. Novi Sad je, što bi Crnjanski rekao, moj pravi zavičaj. Godinama ste se u Novom Sadu družili sa dva velika pesnika, Nikom Antićem i Duškom Trifunovićem. Da, koliko su ta dva čoveka obeležila vaš život? Mnogo. Antić je bio moj, kako bih rekao, kosmički kišobran od svega. Ja se ničeg nisam bojao dok sam njega imao. On je bio čovjek ne od ovog sveta. I ne dodiri. Tu su ga zdušno prihvatili moji prijatelji. Pre svega Mila Gutić, Milorad Mirčić, pa onda Promete i Zoran Kolundžija. Pa svi su ga voleli isto. Čini mi se da taj čovjek nije mogao da se ne voli. U njegovoj duši je bilo toliko dobrote da se na njoj čovjek mogao grejati. Grešim li u tome? Tačno, tačno. Meni je i bio i dar jedan veliki da posle Antića i posle te pauze, kad mi Antić otišao, da se pojavi Duško. Svu svoju zaostavštinu Duško je ostavio vama. Ako nije tajna, šta je to ostalo iza njega? Ostala je ta knjiga na stolu. Dogodila se na današnji dan, knjiga pesama. Ostale su njegove sveske koje je poneo iz Sarajeva i sveske koje je nastavio da piše. To su kao znakovi pored puta. Zvao je to Interkop, pokretni radar. Tako je bila naslovna na tim sveskama i tu ima dosta tih njegovih baš onako Andrićevskih zabeleški o životu. Nigde skoro mene tu nema, na jednom mjestu samo ima velikim slovima rečenica, kao što moj Pero reče, kaže, Sremski Karlovci su centar srpske duhovnosti. Pero Zubac se svom prijatelju Dušku Trifunoviću posthumno odužio jednom svojom zbirkom pesama, a njegov sin Miloš se Duško odužio još više. Moj sin, mlađi Miloš, je doktorirao na državnom
univerzitetu na temu poetika Duška Trifunovića. I on je u svom doktorskom radu koji je objavljen u Banja Luci, u toj knjizi poetika Duška Trifunovića, jedan deo njegove zaostavštine objavio i ovih zapisa i poneku samo pesmu. Knjigu, pismo, dotu na nebesku adresu, po sve. Zaostavštine objavio i ovih zapisa i poneku samo pesmu. Knjigu, pismo, dotu na nebesku adresu, posvetili ste Dušku Trifunoviću. Je li vam se Duško jednom, od kako ga nema, javio sa te nebeske adrese? Je, u snovima. Mislim, to, u snovima se pojavljuje i Duško i Mika Antić. U nekim čudnim situacijama u kojima nikad u životu nismo bili. A to je moj dnevnik, pisma DT na nebesku adresu i trebalo je da se pojavi u Prometeju. To su rimovane moje pesme Sve kad treni, u kome mu ja govorim kako je to, od kad njega nema, šta se dešava. Ni Duška Trifunovića, ni Mike Antića više nema u Novom Sadu, a čega osim njih više nema u ovom gradu. Nema tih velikih pesnika koje smo imali, ali pojavit će se. Imamo dosta dobrih pisaca, izvrsnih slikara, muzičara, kompozitora. Ovaj grad je nikad nije oskudevao u darovitim ljudima. Ali, pa mnogo je za jedan, za prošli vek, dva velika pisca koji su proživjeli određeni deo svog života u ovom gradu i to je dovoljno. Uz desetine zbirke pesama napisali ste i stotine scenarija za serije i emisije različitog žanra. Koji je od tih scenarija najduže sazrevao u vama i koji vas je najviše namučio? Radio sam oko 30 godina na televiziji. Možda sam najviše uložio u Poučanku o Dositeju, jer sam mnogo proučavao Dositeja Obradovića, pa sam onda napravio jednu lepu dečju seriju. Ali ja sam više urednički bio sretan kada nešto veliko napravimo, kao što sam bio urednik muzičkog tobogana, Fazona i Fora, Harmonija Sfera. I prvi put bilo u istoriji naše televizije, vaše i moje, da je klasična muzika imitovana u popularnom terminu narodne muzike. Iza pera Zupca su brojne nagrade, počev od Zlatnog Beočuga preko Oktobarske nagrade Novog Sada, pa do Lenkinog prstena i Šantićeve nagrade. Zubac je jedini pesnik koji je dobio dve Goranove nagrade. Goranov venac i plaketu Ivana Gorana Kovačića. Na vaše stihove komponovane više pesama, kantata, oratorijima. Na što ste od toga najponosniji? Ja ponešto od toga nisam ni čuo, recimo. Kad je akademik Vlado Milošević uradio Mostarske kiše, to je izvedeno negde u Opatiji na nekom festivalu, ja to nisam ni čuo. Ponosan sam na ono što sam mogao da čujem i da vidim. Toga nisam ni čuo, recimo. Kad je akademik Vlado Milošević uradio Mostarske kiše, to je izvedeno negde u Opatiji na nekom festivalu, ja to nisam ni čuo. Ponosan sam na ono što sam mogao da čujem i da vidim. To su na ono što sam mogao da čujem i da vidim, to su kompozicije Miroslava Štatkića pre svega. Pa onda na muziku koja je rađena uz Mostarske kiše, jel? I na Simjanovića i na Bizetića. Pišete li još uvek ili više nema ni jednog stupca od pere Zupca? A piše, ne onoliko koliko sam pisao pre. Nedavno u Sarajevu, kod Gorana Mikulića u Rabi Cartu, objavljena moja nova knjiga pesama i
u Zrenjaninu, kod Belog Berlogrlića, u gradskoj biblioteci mu je najnovije pesme za decu. Nikad se ne zna ko koga lovi, ko kome zamku sprema. Koji su ovi, koji su oni, gde zverki ima, a gde nema. Tako je to u pravom lovu. Lovac u žbunu, a zec na krovu. Kada bi zečevi imali puške, na svojim narevi toplom zečijom, oni bi samo gađali kruške, kao u bajci najlepšoj dečijoj. Ni za kakve novce zečevi ne bi lovili lovce. Nikad se ne zna ko koga lovi, ko kome zamku sprema, koji su ovi, koji su oni, gde zverki ima, a gde nema. Hvala, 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 hvala. Od kapi mostarskih kiša nastala je bujica od nekoliko hiljada stihova, koji su se izlili u more poezije. Iza pere zupca je osim toga ostalo i 150 nesvakidašnjih televizijskih portreta srpskih i jugoslavenskih umetnika. Ušli ste već u jesen života, da se polako sabirate ili da se našalim, pomalo i oduzimate. Imam sreću, imam dva sina, dve dobre snaje, imam dve unuke. Imam još živih divnih mojih sestara, još su mi žive Milica i Danica. I te dve unuke, jednostavno, su jedan motiv, i Milena i Mej. Jedan motiv da se trudim, da pokušam da dočekam punoletstvo jedne i druge. Realno je moguće, a da li ću uspeti, to ne znam. Kad smo već kod života, šta je za vaš život? Je li to staza trnja, staza orhideja ili samo odiseja? I staza trnja i staza orhideja, kako se uzme. Ne znam da li bi i mogao sudbinski da odživim neki drugačiji život. Put do slave i bogatstva, put do trona, od uvek je bio isti, od iskona. Put do pakla i ponora, put do sloma, od uvek je bio isti, od iskona. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam trag u kosti. Doba prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zapisa.